Zaljubljenicima u pisanu reč večera su predstavljeni Otpadija i Naslednici vremena. Nove knjige, ali ne i novo predstavljanje publici Lapova. Prošli put kada sam predstavljao knjigu, a to je bilo pre, boga mi, 5 godina, je bila prilično pristojna poseta, odlična komunikacija sa publikom. Mi možda malo potcenjujemo manja mesta kao što neka veća mesta možda potcenjuju nas isto tako. Dakle, svuda ima ljudi koji su zainteresovani za kulturu u najširem onako smislu te reči, kao i za neke savremene oblike stvaranja, što možda se ovako sa strane gledano i ne očekuje uvek, ali zapravo ja što više, a to već radim godinama, pa i decenijama, što više putujem po Srbiji ovim povodom stvaranja književnog i tako dalje, sve više sam ubeđen da zapravo ljudi jesu nevidljivi, koje zanima kultura i koje zanima književnost, ali oni postoje, oni se reprodukuju, ta publika se obnavlja, možda ne onom brzinom kakvom bismo mi hteli, ali s obzirom na sve okolnosti, mislim da ne možemo ni da budemo previše očajni, prosto tako nam je, kako nam je, ima nas sasvim dovoljno za jednu kvalitetnu, dobru, umetničku, književnu priču i scenu, i ako budemo bili dovoljno pametni, ta književna i umetnička scena će i postojati. Glišićeve knjige uskoro će biti i pred čačanskom publikom. Biće promovisane 4. juna.